Gospova kućo moja, on je sve govorio na kućo moja. Gospova kućo moja, prosti sve što smo jedno drugom. Ti oprosti meni, ja oprošćam tebi. A ona je htjela nešto da njem kaže, ali nije već je izgubila govor. Samo nešto mrmljala, ništa nismo mogla razgovoriti u tom danu. Tako da sam ja, nisam, bilo sam to mlada, morša i djeta, ali sve to je stari narod, ja sam nekako stari narod obožavala, onda sam znala da će mene zapasti starost ovako. Onda me Bog nešto vuku. Da sam voljela taj stari nekako narod, pokojna Jejaka Malnića, isto njoj sam na smrti bila. Kad se kuća vaša zapalila, ja je smo pokojni Rajko prvi doleti. Svaka vam čast na tome. Ja sam bio mali. Izgledala ja napolje i vidjela plamen gori. Ja se vratila, a ona bruzgovica snijeg. I ovaj Rajko diž sad iz gora Žarkova kuća. Kako bi Žarkova kuća? On ustao vidio plamen. Što brže mi smo se nabili nešto na noge. Bježi. Mi je tamo u gori kuća. Raj pokojni odleti nama dolje u Kuvašiću. Probudi gore Malniću. Nema vode, nema ništa iz Bokve. Ponesel srećom snijega bilo na krovu. I tako da smo gazili. Kad je kuća gore. Ako ne dođe, ja ne mogu dođe. Veli je dobro doći. Ja pripremim na Miloštu, sjedim, čekam. 10 sati vidim, nema nikog. Ja legnem, nema nikog. I ti si Duško posle, kad je došao iz armije, tek onda. Evo, Dalibore, nijesam ti bila na ispratnju na ti danu. Nijesam imala s kim, tad sam mogla. A on kad se krstio, tad sam Duško došao po mene. Tako da je mene Duško baš oblazio. A evo nema, nijesam ga vidjela od danas.